Dobar večer svima, dobrodošli u druženje ljubitelja fantastike Lazar Kovačić. Društvo je Pemo. Miloš Petrik, sa mnom se večeras Bojan Diznić iz izdavačke kuće Golkonda i Bojan Marković, takođe iz izdavačke kuće Golkonda, redom izdavač i prevodilac stripa Pandemonium, koji je tema danas. Neću dužiti sa uvodom, radi se o integralnom izdanju Kristofa Beka kao pisca i Stefana Rafaela kao crtača. Vi ćete mi pomoći malo možda oko podataka o izdanju, ovo je, ako sam razumeo, sakupljeno izdanje. Integral, naravno, ovo je kompletna priča koju imamo ovde. Priča inače izašla u Francuskoj 2014. Kao integral. prvi tom je izašao 2007. Drugi 2008. i treći 2011. A onda je objedinjeno u Integral 2014. Ok, hvala. Jako ja dobro pamtim, Kristof Bek i Stefan Rafaela su prvi put sa nama ovde, odnosno nisu se ranije pojavljivali u prevodu. Ovo je, ja mislim, njihova prva saradnja, a možda i druga. Oni su Saru radili, jeste da su novi... Ovo je, znači, kada se gleda, ovo je njihova prva saradnja, 2007. Od tada su napravili još nekoliko. Znači, vjerovatno ono, ako si gledao, pošto je Integral izašao kasnije, ali znači, kada gledamo album po album, znači, Pandemonium je njihova prva saradnja. Znači, ovog scenariste i ovog crtača. Inače, Kristof Bek je, jedna njegova priča već postojala kod nas objavljivana, znači u stripoteci Kartago, ali mislim da nije cela. Znači ona ima do sada izašlo, ja mislim, nekih 8 albuma, u stripoteci nisam siguran koliko ih je bilo, da li prva tri. Dobro, znači ovo je onda prilike da vidimo jednu celu priču Kristofa Beka prvi put na... Upravo tako. Na srpsku. Upravo tako. A to znam da je reč o velikom imenu, mislim da je ovo relativno bitna. Zamolit ću te da mi kažeš šta možemo pročitati ovde. Kako je Kristof Bek koncipirao ovaj album i o čemu se zapravo radi, šta je neki siže? Pa, najkraće rečeno, znači ovo je jedna horror priča, zasnovana, uslovno rečeno, na istinitim događajima. Priča počinje kada Doris Greathouse i njena sedmogodišnja ćerka Cora dolaze u sanatorijum na Beverly Hillsu radi lečenja od tuberkuloze. Sanatorijum na Beverly Hillsu je inače jedno, bolje kažemo, ne čuveno, nego čuveno mesto, zaista, istorijski, kod Louisville u Americi. Sanatorijum u kome... Kentucky, da. U kome u periodu od 20. do 60. godina 20. veka, što preminulo, što, da kažemo, pobijeno, preko 60.000 pacijenata koji su se tu lečili od tuberkuloze. Znači, one kada dođu u taj sanatorijum, kreću događaji, neki od tih događaja su nadnaravni, fantastični, devojčica Cora na samom ulasku kreće da vidi duhove. Nakon toga kreće serija nekih teških, komplikovanih događaja, radnja se zapliče. I to je to, mislim da trudim se da ne otkrijem nešto novo. Ne vidim da pokoješ nikom ko bi ovo rado čitao, ali uglavnom ovo bi ti rekao da je neka vrsta naprednog horora. Pa recimo, da. Znači, svakako imamo da postoji, duhove. Da li postoji, recimo, neki drugi strip ili neki film koji te podsjeća? Pa, šta je znam, koji gledaju i slušaju, ako volite X, volit ćete Pandemonium. Pa recimo, nisam nigde čitao o ovome, ali ja sam imao utisak, dok sam čitao Pandemonium, da recimo po nekoj atmosferi, tom celom nekom settingu, mene je malo podsjećao na Kraljevstvo Larsa von Triera. Izuzimajući one duhovite elemente koje je Lars von Trier jako lepo stavio, ovo je vrlo teška priča za razliku od toga. Ali slično je u tom smislu što i ovde je reč o jednom uglednom centru, u tom istorijskom momentu vrlo
vrlo uglednom, vrlo glasovito, znači ovaj, na glasu kao kvalitetan centar, međutim kada se malo zagrebe ispod površine, vidi se da baš nije tako. Dobre, meni lično nije prečudno da mnogo ljudi umire u bolnicama, ali ovaj, Beverly Hills ima malo gadniju reputaciju, on je konstantno na onim bizarnim emisijama gde da, jedno od nepoznatih uplatnih mesta. Traže duhove da bi ih navodno videli, ovi, obično se pojavi makar u nekom serijalu Beverly Hills. Pa da, zapravo ovaj, tako je i scenarista došao do inspiracije, znači kada je po netu gledao ovaj, traži inspiraciju prosto za svoj sledeći strip, naišao na Beverly Hills, krenuo je da istražuje. I ono što je zapravo interesantno, kada sam rekao da se bazira na istinitim događajima, koliko god glavne junakinje i ovi sporedni junaci nisu postojali, zapravo ima mnogo istinitih događaja koji su utkani u ovu priču, iskombinovane na drugi način, osim samog znanja. Znači, u sanatorijumu na Beverly Hillsu su zaista ljudi lečeni torakoplastikom, odnosno bukvalno čupanjem rebara. Ili deci su davani elektrošokovi i slične stvari. Tako da, a i ta priča o duhovima, znači koja se provlači kroz celu priču, je priča koju je scenarista Beck čuo od preživeli, od ljudi koji su se zaista lečili u tom sanatorijumu ili koji su posle pohodili u nekim turističkim pričama. Mm-hmm. Pitanje za Bojana Riznića ovaj put. Da ne kažem drugi i prvi Bojan, bilo bi malo... Da, imamo. Ne bi bilo mnogo od pomoći, bilo bi zbunjujuće i malo jedan, ružno. Imamo još jednog Bojana, Bojan nam je i dizajner i prelamač. Mislim da morate malo bolje da se organizujete neki sledeći. Da, da se različite ove, da. Da me zove nekako, da. Neka kodna imena uvedite, ne znam. Otkud ovaj izbor? Mislim, zašto, čuli smo zašto su Beck i Rapele radili ovo, ali zašto je Golconda odlučila da ga objavi kod nas? Pa ja sam u principu pročitao dosta tih njihovih zajedničkih radova. Ovo je, njihovi ostali radovi su više fantastika, a manji horor. A ja sam od uvek, kako se zove, malo veći fan horora. Ali ne, mislim, volim jako isto i fantastiku, nebitno, ali u principu davno sam ga pročitao, pre nekoliko godina sam ga pročitao još, dok još nije postojala ideja, neka ozbiljnija ideja da otvorimo, osnovimo neku svoju izdavačku kuću, ali eto, znači, to je bilo jedan od obaveznih stvari koje sam htio da objavim ako ikad osnovimo izdavačku kuću. Dobro, znači neke lične preferencije su posredi. Uvek su lične preferencije posredi. vidim broj 1 ovde na hrbatu knjige. Šta je to? To je znači prvi album u edici Crno ogledalo. U kojoj će inače se nalazi tako ti neki malo čudnikavi naslovi u smislu da su horor, SF i tom slično. To je znači prvi broj, zbog toga je broj 1, zato što je to prvi broj i onako kad to u jednom trenutku bude bude više naslova, leteći iz letnoj polici, ta numeracija i ta velika. Odlično, vi je pozdravljamo. Šta je, osim dakle ove edicije Crno ogledalo, šta još u portfoliju Golconde? U principu, verovatno ćemo imati nekoliko edicija. Jer neki plan je da delimično žanrovski složimo naslove u edicije. Tako da recimo u ovu ediciju nikako ne bi mogao da dođe western, koji je među našim čitaocima dosta i dalje je dosta zanimljiv ljudima. Tako da ćemo imati tu jednu western, skoro samo western ediciju. Dobro.
Da, da, ovaj prvi prvo što će da izađe, to je Durango, prvi integral Duranga. Ovaj, to je poznat još iz doba SFRJ, znači onaj stari Durango, mislim da ga je Marti Print izdavao. Ne, ne, izdavao, Deče novine se izdavao album, a ja mislim da i po ovim, slabo poznajem ovaj, ove revije. Da, da, da izlazi ovako, ali kažem što se tiče ovih. Da, izašla su prva dva albuma nekad davno u Deče novinama. Ovaj naš, ovaj prvi naš integral će da obuhvata četiri albuma, prva četiri albuma. Biće ukupno za sad četiri integrala, ako ovi nacrtaju još ovaj, među vremenu nešto. Ove, to, je, to će biti opet jedna, neka druga edicija. Ove, a, po, imamo kako bih rekao, imamo interesovanja ove, i za još neke ove, druge edicije koje se, eto, ako, pošto možda sam se malo zapetio sa tim što sam krenuo žanrovski da ove, pravim edicije, ali... Ne znam ja. Da. Kako drugačije? Ali da, ove, bit će vjerovatno tri edicije, sve ukupno. Jedna će bude malo veće svašta dve ostale i tako. Mm-hmm. Ove, dobro, crno gledalo po asocijaciji na pretpostavljenu britansku seriju. Pa da, na seriju crno gledalo. Nam dajmo na prilike šta bismo mogli da očekujemo nekakvu indikaciju, da li? Pa, ne mogu ništa da vam kažem. Dobro, ne baš ništa. Samo pokušavam. Apsolutno ništa, ovaj, vidjet ću. Okej, Bojane Markoviću, ti si pominjao da se, da se vratimo na večerašnju temu. Ti si pominjao da su stvarni događaji delimično obrađeni u ovom, u ovom integralu. Istorijski događaj ili neki lokalni događaj ili oboje ili šta je tačno? U suštini može... Znači, ono kao što si rekao, ovaj, ti događaji jesu bili možda na nekom lokalnom nivou, ali u Kentakiju, međutim, kako je prošlo vreme, oni su bili očigledno dovoljno interesantni da horde turista krenu da pohode to mesto, da postanu međunarodno poznati, eto, ovo je francuski strip, znači, međunarodno je ta priča postala poznata. Znači, sam sanatorijum Waverly Hills je, kao što si pominjao, jedno, uvek na listama, ja mislim, 10 najpoznatijih uplatih kuća, odnosno uplatih mesta u Americi. Tako da, eto, što se toga tiče, to je ta neka osnova. I, znači, one priče, ono što sam rekao, priče pacijenata, njihovih potomaka i ljudi koji su dolazili, što turistički, što ovako bilazili u to mesto. Znači, to je ta neka istorijska osnova. Mm-hmm. I kako ti se čini ovaj, Beck kao scenarista generalno, kako se on, ovaj, kako je on obradio ovaj materijal? Ovako, ja sam rekao možda je ovo i najbolje Beckovo delo, mislim od onoga što sam ja pročitao. Znači ja sam pročitao još par njegovih priča. On je interesantan, šta ja znam, ja imam utisak da ovaj, te njegove priče su komercijalne, znači on gleda da to ne bude suviše umetničarenja, da to bude ne stavljeno u neke kalupe, da prosto može šira grupa ljudi to da čita. E sad, što se tiče samog kvaliteta, tu ima jedna interesantna priča, znači prvi album koji je izašao, koji se prvo zvao Waverly Hills, izdala je jedna izdavačka kuća, Humanoid, beše li tako? Ne, mislim da je prvi album izašao za Soleil. Aha, a da su, onda je Humanoid izdao drugi, treći da, album. Zbog nekih ono, financijskih ove problema koje su imali. Ja nekako u ovoj priči, čini mi se, vidim bukvalno tu neku podelu. Ono, taj prvi album je više atmosferičan, više onako jezovit. Druga dva kreću malo više u neku eksplicitniju priču, čak na nekim, u nekim momentima imam i neke elemente slashera, recimo tako da nazovem. Znači nije jedan podžanr horora, ne vjerujem da bi mogao da, baš da uvedem u ono, da kažem to je to, prosto Beck se igra sa više vrsta. Da, postoji razlika u prvi album, ja bi čak rekao da postoji razlika i u... Djelimična razlika je u stilu, ovaj, crtačkom stilu. Ima i to, ovaj, ima i toga, da. Ne znam šta je pravi razlog, ovaj, ali jeste, prvi album je počeo onako, rekao bi se, ovaj... Baš, bilo je možda nekih, ono, recimo, referencije, oni što se pričao ranije, ono, ovaj, mala Kora na početku kaže, ja vidim mrtve ljude.
Znači, recimo, u to vreme, vjerovatno da je jedna od inspiracija da su to bili ovi Shyamalanovi rani filmovi. Tako da i više se išlo na tu neku, da se očekuje nešto, da se desi, a ne dešava se ništa. Ova druga dva više udaraju u stomak, ne znam kako da kažem. Neka je druga to je, malo situacija. To se meni čini da je dosta karakteristično za Beka. Recimo, isto mi se desilo kad sam čitao njegov Deep Water Prison, podvodno zatvor. Ja taj nisam završio, no. ja sam čitao sve. Posljednji album, znači, ne znam, baš teško, da. Pa to je, eto, neke su njegove priče lakše, neke, ovaj Kartago je više avantura, neka ekološka, znači sa nekim nadnaravnim elementima, pomenut već, ovo je vrlo teška priča, jedna vrlo uznemirujuća priča i svakako ono, ljudi koji žele da ga čitaju, nemojte ga čitati pre spavanja. Znači, sada, ne da ćete se uplašiti, ali prosto, ja sam bio u nekim momentima triggerovan dok sam to prevodio. Znači, jeste jedna vrlo teška priča, malo duhovitih momenata i kažem, ono što je još dodatno, recimo, zasoli celu priču je to što je to što te neke stvari koje ne spadaju nadnaravno u hororično nekad ispadnu mnogo strašnije od ovih duhova koji se pojavljaju. Da, ovaj strip je obično, kada gledamo na neke strane prikaze, nisam stigao, nažalost, da ga pročitam, ali hoću. Obično je obeležen i kao horor i kao krimić, ja ne znam da li na te momente misliš, to je neki u stvari noir ili nešto slično. Pa, mislim da je pravi horor u stvari u ovom stripu taj odvratni odnos tih oguglalih doktora. Ja ne znam, To je vjerojatno slučaj i u današnje vrijeme, generalno ta profesija medicinska je vrlo škakljiva po tom pitanju, ali znači u stvari pravi horor je taj bezdušni odnos doktora prema pacijentima, znači bez ikakve empatije, mislim da je to u stvari pravi horor moment u ovom stripu, ovo pojavljivanje duhova i to što je jedno od čuvenih ukletih mesta na svetu, to je samo onako začinilo i dodalo, zakružilo. I to je Rafaela je jako lepo prikazao, mislim da je jedna od najboljih stvari u ovom stripu, znači ti njegovi izrazi lica kojima se pokazuje kako doživljavaju ti ljudi, ti pacijenti, te postupke lekara, a i lica samih doktora. Mislim, ako ćeš se... Da, to je recimo... Duhovi obično znači neke nedovršene poslove ili neku želju za osvetom. Taj nedostatak empatije od lekara, da li je to dovoljan razlog ovde da imamo tu zagrubnu vezu? Ja više imam utisak da su ovde duhovi tuguju i traže neko razrešenje. Opet, da ne otkrivamo previše, ali mnogo veći negativci su ovi. Više nego osvet, definitivno. Ovi ne traže nikog osvet, možda traže neku pravdu. To zvuči zanimljivo. Nakratko si pomenuo Bojane Markoviću, Rafaelov crtež. Tebe se ovde zna kao ljubitelja stripa. O da. Onako sa stažom, da ne kažem nešto grublje, ali tačnije. Bojan Riznić imaju veći staž, ali tu njega, su... Njega prvi put vidim u životu. Moje naravno veliko zadovoljstvo, ali ne mogu da se pozove na pređešnje iskustvo. Šta bi rekao da je karakteristično za Rafaelov crtež? Upravo ta ekspresija. Znači, on ume jako lepo da dočara tu atmosferu, ume
jako lepo da dočara izrazima lica, samom kompozicijom kadra, ono što, evo recimo, ovaj izraz, male kore, znači... inače, Stefano Rafaela je poznat našim ljubiteljima stripa na sa više strana, znači čovjek je Italijan, on je počeo najpre sa radom u Bonelliju i Star Comicsu, i njegovi prvi radovi su vezani za serijal Lazarus Led. On nije izlazio kod nas, ali izlazio u Hrvatskoj, tako da kapiram da naši i svi naši ljubitelji Bonellija znaju za Lazarusa Leda. Ovo, takođe, za Bonellija radio i serijal, nije ceo, jeli, neke epizode, serijala Karavan, koji je kod nas izbacio Phoenix Press, jeli? Tako je. A u Americi je takođe radio na superherojskom stripu, radio između ostalog o Batmanu, jednu priču, jedan annual iz Shadow of the Bat serijala, crtao je Conana, crtao je Hellboya, crtao je X-mene, i otprilike od, sve to neki period od 1993. kadali do 2004. 2005. i posle toga se desio taj susret, jeli, sa Kristofom Bekom, i oni su tada jedan uigran tandem. Mislim da jedan drugom odgovaraju, da se jako lepo razumeju, to je ono što sam ja pročitao u tim nekim intervjuima koje je davao Beck. Mislim da Rafaela jako dobro razume i čak da nadograđuje tu Beckovu priču, tu negde čak i gde ima nekih Beckovih ono malo saplitanja, znači u toj priči, ono što sam pominjao nekako, mislim da Rafael apsolutno dominira, i ovo što je možda najveća preporuka za ovaj strip je njegov crtež, koji je zaista, zaista fenomenalan i savršeno odgovara ovoj priči. Opet, moje mišljenje. No, već nisam pročitao još ovaj strip, ali prelist toga jesam. I da ne znam apsolutno ništa o čemu se radi, nisam pročitao ništa o samom stripu, mislim da bih razumeo samo iz crteža, mislim da je to dosta... I mislim, to je veština i scenarista i crtača, ali to je... Svakako, prosto, kažem, odlično su se našli, jednostavno, jedan drugog. Naravno, uvek treba pomenuti, mislim, vrteo si tu već neke slike, ima neko, na nekoliko strane imamo one, kako bih nazvao, panoramske slike na dve strane, znači koje su zaista, ovo nije cela, no, ali recimo, vrlo je karakteristična. Prosto na nekim stranama to su slike na obe strane koje su zaista ekstremno detaljne, i takođe ono što je još bitno, koliko su oni pazili na detalje u izradi ove priče. Znači, na primjeru, na nekim stranama ćete videti kvake obmotane novinskim papirom. Znači, to je priča koju je Beck čuo od nekih preživjelih, da se ne bi širila zaraza, da je to zaista rađeno. I ja kada sam prvi put čitao, nisam zapravo shvatio čemu se tu radi, međutim, to je jedan od tih detalja na koji su oni zaista pazili. Takođe, mislim da je jako dobro pogođena epoha, prosto te neke 50. godine, da su prilično pazili da uniforme lekara, sam način odevanja, da to bude dosta verno onome što je zaista i kako je to zaista izgledalo. Mhm. Bojan Riznić deli sličan utisak, koliko vidim po primanju glave. Da. Pa da, vrlo detaljno urađen, vrlo detaljno, vrlo vidim da je istraživački deo obavljen profesionalno skroz. Pa... Tako da, ne, mislim... Mislim da je reč o višegodišnjem radu, koliko sam ja. Da, sigurno. Naravno, opet kažem, ova druga, drugi i treći album su, znači, tu je Rafael baš... Tu je on baš, tu je on mnogo jači. Da. Da ne ulazimo dalje u samu radnju, mislim da smo manje više pohvali teme koje se tiču samog ovog izdanja, i bit će naravno prostora za pitanja iz publike. Mene zanima sad malo više o Golkondi. Otkad postoji Golkonda, otkad se bavi Golkonda stripom? Ili nazvana po njenom dobu, tako? Pa Golkonda je, da, to je stvari taj, po toj 41. epizodi bilo
doga, to je bila neka neka inspiracija za sam naziv. Kad sam, nešto sam ja dugo u principu razmišljao o tome šta bi, i onda sam u jednom trenutku nešto... Mislio sam, siguran sam bio da će biti nešto iz Ilandova. Ali, odlučili smo se za Golkondu. Ja slušaš i metal inače to? Pa da. znači, Golkonda postoji, ako kao početak uzimamo objavljivanje prvog izdanja, to će sad za nekoliko dana će godinu dana. Prvi album je izašao... Ovo je prvi prenat. Prvi album je izašao za Salon Stripa prošle godine. To je bilo neki, recimo, 20... Po kraju septembra, da. 23. ili 23. Tako. Naći ćemo negdje, da. To je otprilike godišnjica, eto da kažemo, to je pre godine dana bilo i od tada postoji zvanično Golkonda. Dobrodošli. Pitao sam vas malo i o tome šta je u planu za dalje. Očekujemo dakle malo horora, malo westerna i malo svaštarskog. Mnogo Bonelija. Da, to mislim da nisi toliko naglasio. Da, nisam to naglasio. Mi smo, generalno, najviše izdajemo Bonelli i za ovih godinu dana izdali smo nekih... Pa imaju preko 10. Preko 10 knjiga nekih Bonelli junaka. Odnosno, to je u pitanju Julija. U pitanju su priče i Magični vetar kao duži serijali. Magičnog vetra smo jedino krenuli od početka. Da kažemo, početka je, pošto izdajemo paralelno i neke kasnije epizode, znači koje su posle onih koje su ikad izašle na našu kino u Srbiji. Od mini serijala započeli smo mini serijal Creepypast, koji je takođe neka vrsta horora. Ali više nekako Young Adult. Da, recimo za... Okrenut, otprilike nekako za malo, su za malo mlađi. Mali junaci su malo mlađi, ali možda i nije baš za tu mlađu publiku. To je neka Bonellijeva manga, mislim, nekako je drugačiji stil, nije tipičan Bonellijev stil. Malo je drugačiji stil, da. Ali recimo da nije mnogo drugačiji. Ima Bonelli mangu, da, koja će da. za koju nismo zainteresovani za ovaj video. Aha, dobro, u planu je objavljivanje još dva miniserijala za koje smo obezbedili prava i ti serijali su na prevodu trenutno. To je Darwin. Praktično miniserijal koji ima 8 epizoda je kod nas će izaći u dve knjige po 4 epizode. To je nastavak na jednu one shot epizodu Darwina koja je izašla pre nekoliko godina kod nas. Opet Phoenix Press, da. I to je praktično nastavak koji je prošle godine izašao u Bonelliju. Onako lepo post-apokaliptična jedna priča. To je fina onako, ljubka postavka. Pa isto. Hladna ljudska teška. Da, to. Da. I Odesa je potpuno novi miniserijal u boji. Koji u Italiji trenutno doživljava svoju treću sezonu. Po sezoni ima 6 epizoda, a mi ćemo to izdavati knjigu sa po 2 epizode. To je neki plan što se tiče Bonellija, novih tih Bonellija. Naravno, u narednom periodu očekuje nas dve knjige Magičnog vetra i jedna Julija. To će da izađe, ja se nadam, sve do kraja meseca, sigurno. Posle idemo redosledom. I ostalo je još ovo ekskluzivno što treba da kaže što izlazi u ovoj trećoj biblioteci, koju ću opet ja da započnem. Opet francuski album, da. opet sa Bokijim prevodom. U pitanju je album iz 2014. godine, ako se ne varam. Da. Mene u principu malo čudi što to nije na ovim prostorima dosta objavljeno, pošto je vrlo aktuelno vezano za neku vrlo aktuelnu situaciju iz bivše Jugoslavije i tako dalje, a dešava se, konkretna radnja se zapravo dešava u Rijeci i u Hrvatskoj, generalno u Hrvatskoj, na Hrvatskom primorju.
ovaj, u sadašnje vreme se dešava, thriller je u pitanju, ovaj, a opet... I nastavi po ideji Darka Macana. Nastavi po ideji Darka Macana, poznatog hrvatskog scenariste. Nije njegov scenarij, ali po njegovoj ideji je, ovaj, su radili Francuzi. I prati glavnog junaka koji je veteran domovinskog rata, kako ga zvali već, jel'i? Poslednjeg najskorašnjeg. Jeste, rata ovaj, koji je donekle u svojoj porodici, u svojoj zemlji doživljen, koga u svojoj porodici i u svojoj zemlji doživljavaju kao izdajnika, zato što je otišao, napustio ovaj, Hrvatsku i otišao u Kanadu da živi i tako dalje. Ovaj, ali eto, silom prilika vraća se, ovaj, dolazi na sahranu majke i dovodi svog sina koji nikad nije bio u Hrvatskoj i ne zna hrvatski, ne zna ništa o svojoj, o toj očevoj državi. I ovaj, tako, da ne pričamo mnogo, ovaj, dolazi tu... I onda se desa neke ozbiljne... Onda se tu dešavaju ozbiljne... I ovaj, kaže kako se zove za ulice i koji žanr. Pričali smo o njemu. Pa recimo thriller. Thriller je nakon čak. Thriller je u pitanju. Thriller drama, znači, ono, akcijni svakako, opet teška priča. Isto teška priča i Macan je negdje napisao da je isto, ovaj, po istinitim događajima. Opet zasnovan. Tako da, to ću zasnovan na istinitim događajima, ali ja sam rekao da ću da ga pitam, pošto nisam uspio da nađem da su istinitim događajima. Pitam, da vidimo otkud on sam istinitim događaj i tako. Naslov, kako smo rekli? Balkanska arena. Balkanska rat. I to nije posljednji Balkanski rat, najnoviji, naravno. Pa ne, ja sam samo rekao najskorašniji za Hrvatsku, ne znam. Novi... Nisi rekao za Hrvatsku. Pardon. Mislim sam da je jasno iz konteksta. Nije. I možda najvažnije pitanje, ovaj, osim ove četiri knjige koje vidimo ovde i koje pretpostavljam mogu da se kupe ovde, gde inače Golkondine izdanje mogu da se nađu i gde možemo da ih pozdravimo? Golkondine izdanja mogu da se nađu na svim mestima gde inače ljudi kupuju stripove. Doduše, možda neko kupuje stripove samo na kiosku. Tu ne, na kioscima ne. Znači, u specijalizovanim strip knjižarama i knjižarama ovaj, u Srbiji, na prvom mestu knjižara Kudo knjige, to je nova knjižara ovaj, u kojoj radim ja, tako da možete slobodno da dođete da vaše priče. To nije trebalo da kažeš. Moram da se malo ovaj bavim. Dobro, šalim se. Gde se nalazi knjižara za one koji hoće da te nađu i za one koji hoće da te nađu? Na Novom Beogradu, u Piramidi. U Piramidi, da. Naravno u Alan Fordu, u Darkwoodu, što se tiče Beograda. U Delfiju, jel imaš ono, ja ne znam zapravo ili ti u Delfiju, ono celom... Ima nešto u Delfiju. Ili samo to neka ekskluzija? Jeste, ima nešto u Delfiju, ima u Trafikama, znači Trafik je ovaj, e-Trafik, Veselog četvrtka. U Nišu, u stripanici Južni Darkwood, u Novom Sadu, u Bulevar Buksu, u Kragujevcu, u Svetu Stripa. Nešto zboravio? Što se tiče Srbije, to je to. Pa si ti to bolje znaš od mene, ja znam šta mi ti kažeš. Eto, od mene još samo jedno. Baneli ili humanoidi? Lič? Objektivno, šta je bolje? Bolje su humanoidi. Ali ja više volim Baneli. Meni je žao što sam od tebe izmogao ovaj odgovor. Ali ja više volim Baneli, stripovi, to će da uvijek da ostane sad. Ali ajde. Da budemo objektivni. Odgovor je tačan, ali mi je žao što sam ga dobio na ovakav način. Šta da radim, ajde za tebe. Toliko ja mislim od mene, da li je nešto ostalo da rečeno što, u vezi sa ovim stripom ili drugim izdanjima Golkonde? Što se meni tiče, znači što se tiče samog stripa, ja mislim da sam tu ispričao i što i ja, što i Bojan sa nama, ono što je svakako mogu da preporučim, ono što sam ja video da je reč o zaista tehnički fenomenalno urađenom izdanju. Znači ja sam se zaista iznenadio da jednostavno reći malo i o štampari koja je to radila. Znači nisu one nisu. Pa ja moram da budem iskren, u pitanju štampari New Press iz Smedereva. I ljudi stvarno jako profesionalno i jako dobro rade to, oni nam u ovom trenutku štampaju sva izdanja i ova tvrdokorečena i metokorečena, s njim što je ovo tvrdokorečeno prvo koje smo kod njih radili, a iskreno da budem,
Ja sam mu dao jednu fibru i rekao, hoću ovako da uradiš. To je to. I uradiš, i uradiš, mislim, ovo je zaista jedno fantastično izdanje. Mislim, što se tiče tehnički, da, tehnički odličan. Okay. Imali pitanje iz publike? Mene je zanima da znam odgovor već unapred, kao svi izdavači u Srbiji. Postoji li kakva mogućnost da se rade elektronski stripovi? Da li će koliko onda objavljivati neke elektronske stripove? Elektronski stripove u kom smislu, kako misliš? Pa da čitam na laptopu, da ne kupujem kao komiksolođe, znaš to ono. Pa nema pojma. Verovatno ne. Gospodin u plavoj majici pozadije imao neko pitanje. Da li ćemo onda objavljivati još neke stripove, a da nisu planirani, mislim, iz drugih, kao, na primjer, drugih strip kompanija? Ovaj nije banalijan. Pa znam to, a da li će još neki drugi strip kompanija, na primjer, američki, evo kažem. Aha. Pa za sad nećemo. To mi bilo baš ovako, možda u jednom trenutku. Možda u jednom trenutku još nešto malo proširimo, ali mi postojimo možda godinu dana, ali generalno ja sam ja to sve vidim i pratim godinama, kolekcionar sam otkako znam za sebe mislim da sam uvideo neke greške ovdašnjih izdavača koje su možda nisu, ali možda bi mogli da ih koštaju. A naročito, mi nismo i velika izdavačka kuća, mi smo ono što bi rekli jedna porodična i par drugara, tako da... Svi se zove Bojan. Jeste, i oni svi se zove Bojan. tako da za sad nećemo raditi ništa od Amerikanaca, ali imam neke ideje, ali moram da sačekam da se kockice posluša. Polako, kako kažu. Tako je, da. Gospodin u crnom majici. Hvala. Pošto ste rekli isto kolekcionar, za sve kolekcionare, kao što znate, najvažnije je da imaju, da kažem, sve brojeve da skupi, pošto to je najvažnije, imati sve brojeve. Tako je. S obzirom na to da je Julija jedan broj Darko nije objavio, a vi ste ga preskočili, da li će biti objavljeni kada? Plan je da... Pošto je dosta tih Darkodovih Julija rasprodato, dosta brojeva je rasprodato, a mi smo od samog početka knjige numerisali sa 16, 17, 18, 19, 20. Znači 15, u 15. knjizi će biti ta neobjavljena epizoda. I ta 15. knjiga će biti prva knjiga koju ćemo objaviti od ranije već objavljenih izdanja. Ove godine neće sigurno, ali možda već sledeće. Dobro, nema još ni mnogo od ove godine. Pa da. Još neko? Da, toliko od nas. Ja pozdravljam Bojana i Bojana. Vi možete naravno prići pogledati kako izlazi izgledaju ove izdanja. Za dve nedelje sledeće tribine, a program sledeće tribine reći će nam režisar kamere. Shawnee McGuire. Hvala svima što ste bili. Doviđenja.